Nacionalna služba za zapošljavanje je nedavno raspisala 12 javnih poziva putem kojih će kroz direktnu finansijsku podršku poslodavcima i nezaposlenim licima u mere aktivne politike zapošljavanja biti uključeno više od 23.000 lica. Za ove namene planirano izdvajanje 7,75 milijardi dinara, dok će dodatne sredstva za finansiranje mera aktivne politike zapošljavanja biti obezbeđena i od strane lokalnih samouprava, kako kroz zajedničko finansiranje sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, tako i kroz samostalno finansiranje uz tehničku podršku nacionalne službe. Kao i prethodnih godina, težište će biti na teže zapošljivim kategorijama nezaposlenih građana u koje spadaju, mladi u domskom smeštaju, U hraniteljskim porodicama i stariteljskim porodicama, lica bez završenog srednjeg obrazovanja i lica koja su završila funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih, stari od 50 godina, romi i romkinje, osobe sa invaliditetom, korisnici novčane socijalne pomoći, lica koje se nalaze na evidenciji nezaposlenih duže od 12 meseci i žetve porodičnog naselja. Većina javnih poziva biće otvorena do 29. novembra ove godine, dok je rok za podnošenje zahteva za pojedine mere namenjene osobama s invaliditetom 31. decembar. Javni poziv za dodelu subvencija za samozapošljavanje biće otvoren do 15. maja, dok je javni poziv za učešće u finansiranju mera obuke za potrebe poslodavca za zaposlenog na raspolaganju do 31. oktobra ove godine. Zaktevi za učešće u merama podnose se nadležnim organizacijonim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje prema mestu radalica ili sedeštu poslodavca, neposredno putem pošte ili elektronskim putem. Sve informacije u vezi sa raspisanim javnim pozivima biće dostupne na internet stranici www.nsz.gov.rs putem zvaničnih stranica na društvenim mrežama, kao i u svim organizacijonim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje.